Slobodna Crna Gora i vi u ZIX-u, došlo je vrijeme da najzad saznamo ko je vjera, ko je nevjera. Jer mi iz Demokratskog fronta u boj ne idemo prema tome kolika je sila koja nam prijeti, već prema tome koliku svetinju branimo. A nama je došla u dužnost i obavezu da poput naših slavnih predaka branimo naše hramove, manastire, crkve, seoska groblja, mošti svetitelja, kao što su ih i oni branili od Mehmeda drugog osvajača, Sulejmana Veličanstvenog i ostalih okupatora koji su kidisali na Crnu Goru. I dok su naši preci naše svetinje branili od Mehmeda i ostalih zavojevača i okupatora, mi moramo u ovom postbiblijskom vremenu da ih branimo od naših rođaka, prijatelja, kumova i drugova koji žele da nas ubijede da mi više nismo ono što smo bili i da je sad došlo neko novo vrijeme da po NATO standardima budemo nešto što nikad nismo bili. Eto, ovako mala Crna Gora sa velikim kontrastima i sa velikom istorijom vrlo brzo se može naći u situaciji to do nove godine da joj se ni traga, ni strva ne zna ukoliko krene pravoslavni brat na brata. Zato ja želim u ime Demokratskog fronta da pošaljem snažnu poruku crnogorskoj ali i međunarodnoj javnosti, pošto danas i juče dobijamo informacije da su moguće neke trange, frange, ora varijante na relaciji između Demokratske partije, socijalista i demokrata, a to je da je DPS namjerno ovaj zakon inicirao pred kraj skupštinskog zasjedanja u 2019. godini, jer je znao da će demokrate da opstruiraju rad u radnoj grupi, da napušte odbor čiji termin i rok se prekida sjutra i da sad gospodin Orav traži i pokušava da se ovaj zakon povuče i odloži za maj mjesec, a da mi preuzmemo obavezu da glasamo za izborni zakon. Taj film nećete gledati. Sa Demokratskim frontom nema trgovine vezano za crkvu, za Srpsku pravoslavnu crkvu u Crnoj Gori, za mitropoliju crnogorsko-primorsku i za naše duhovno nasljeđe. I zato želim da pošaljem poruku kolegi Aleksi Bečiću da nije ni mjesto ni vrijeme da pregovara sa Oravom i posredno sa DPS-om oko ovog zakona, nego da dođe u Skupštinu i da zajedno sa nama zaustavi izglasavanje ovoga zakona. Na način da ćemo svi ovdje donijeti po flašu benzina, posuti ove klupe, posuti se i mi, i ako treba da se zapalimo i mi, i ova Skupština ne treba da postoji ukoliko je spremna da donese ovakav zakon o slobodi vjeroispovijesti. Jer nema ni časnije, ni svjetlije, ni ljepše smrti nego stradati braneći ono u šta vjeruješ, a to su naši manastiri, mošti naših svetaca, duhovno-istorijsko nasljeđe na kojem smo se podigli. Također želim da se obratim predstavnicima nacionalnih manjina u ovom parlamentu, muslimanima i rimokatolicima, i da ih posjetim na jednog čovjeka koji se zvao Iso Mahmutović, duša mu carevala. To je čovjek koji je odbio da ruši Njegoševu kapelu, koji je odbio da udara na pravoslavnu svetinju, rekavši kao što ni ja ne želim da neko ruši moju džamiju, tako ne želim ni da rušim pravoslavni hram. Gospodo bošnjaci, muslimani i gospodo rimokatolici koji se nalazite u ovom parlamentu, moja je molba da ostanete po strani kad se bude raspravljalo o ovom zakonu o slobodi vjeroispovijesti. Nemojte da radite nešto što ne bi voljeli da se uradi vama. Ukoliko budete dio nekog saveza protiv naše crkve, dozvolite mi još minut, dva, Ukoliko budete dio nekog saveza protiv naše crkve, naših svetaca i našeg duhovnog nasljeđa, preuzimate teško breme i na sebe i na svoje potomke. I želim da završim sa stihovima našeg najvećeg pjesnika, kojem ovdje ne dozvoljavate da dobije dan kao državni praznik. Krst nositi nama je suđeno, strašne borbe svojim i tuđinom, težak vijenac, ali je voće slatko, voskresenja ne biva bez smrti, slavno mrite kad mrijeti morate. Svi u Nikšić 21. decembra, a i u Podgoricu 26. decembra, ako treba i skupštinu da zapalimo. Gospodine Brajoviću, ja smatram da imam pravo na komentar, jer je reagovanje poslanika Nikolića bilo direktno usmjereno na mene i na Miluna Zogovića, i ako želite da vodite ovu skupštinu u jednoj dobroj atmosferi dijaloga, koji jeste na momente oštar, ali je sadržajan i konstruktivan, očekujem da mi dozvolite da odgovorim na komentar. Suština je u sljedećem, da je ovaj čovjek ovdje, koji je predsjednik države, u oktobru mjesecu 1998. godine glasao kao član Savjeta odbrane da se Crna Gora brani svim raspoloživim sredstvima zajedno sa Srbijom, to je Saveznom Republikom Jugoslavijom, od NATO agresije. A onda je, čim su pale prve bombe, NATO avionom otišao u Brisel, odnio sve vojne planove, vojne tajne, i kao najveći veleizdajnik u crnogorskoj istoriji doprinio najvećoj sramoti Crne Gore. Ovdje... Dozvolite mi da završim, za Boga. Ovo nije procedura. Ovo je istina. Poslaniče Knežević, gospodine Brajović, molim vas. Znači, molim vas, gospodin Đukanović je, Bogu hvala, živ i zdrav. Nema potrebe da ga niko brani iz ovih poslaničkih klupa. Ima mogućnost kad god hoće da izađe za govornicom, da polemiše sa nama. Sve što mislim, rekao sam u oči, i nadam se će ostati do kraja da mu sve što sam zamislio da mu saopštim u oči, i nema potrebe da sad ovdje stvaramo nekakvu atmosferu opomena za gospodina Vučurovića, a niste opomenuli poslanika Nikolića i niste mu izrekli opomenu i kaznu zbog toga što je stradanje žrtava u Murini nazvao žalopojkom. E, to je vaš način kako vodite skupštinu. Poslanik Branko Radulović i poslije njega poslanik Milan Knežević, i time završavamo diskusiju. Izvolite. Brajoviću, ja sam od vas tražio i od gospodina Đukanovića, pozivajući se na najosjetljive epitete i pozive u tradiciji Crne Gore. Nažalost, pojavnost Crne Gore nije ostao. Bio sam zamislio fenomenalni scenario. Sigurno bi ga danas oborili, onaj njegov i moj posljednji razmjenu argumenata, da bi to posjeta bila, ova je posjeta imala preko 1000 ovih koji su to lajkovali, to je preko 1 milion, ovaj bi bilo 2 miliona, nema Đukanovića, inspiracija moja nije pala, ne može nikad biti, doće on opet na Megdan sa mnom. Tako da odustajem od ove priče. Pravi pravoslavci, vidimo se u Nikšiću u 9 sati ispred crkve Svetoga Vasilija Ostroškoga. Slava mu i milost, da branimo i slavimo svjetlost. Hvala poslaniče Raduloviću. Poslanik Milan Knežević, izvolite. Slobodna Crna Goro i vi u ZIKS-u, meni je žao što je Milo Đukanović izašao iz skupštinske sale, jer sam zbilja želio da mu pošaljem nekoliko još poruka što mislim o njegovom liku i dijelu, ali evo, vjerujem da će on negdje dobiti poruke i komentare o tome šta smo mi ovdje govorili kad je on otišao. Prvo, ja imam obavezu da saopštim da Demokratski front neće glasati ne samo zbog toga što je Milo Đukanović predložio ovog Bjekovića, nego zato što smo dobili pismo od radnika Radoja Dakića, koji su razočarani postupanjem Siniše Bjekovića i njegovim pokušajem da zloupotrijebi presude koje su dobili u sudu za ljudska prava u Strasburu, na način što su dvojica ili trojica radnika Radoja Dakića dobili određene otpremnine i svoja potraživanja, dok je ostalih 20-ak ostalo bez ikakvih prava. A to su isti oni radnici Radoja Dakića koji su doveli Mila Đukanovića 987. i 988. na vlast. To su isti oni radnici Radoja Dakića koji su tada bili gospoda, koji su primali plate po 2-3 hiljade maraka i doveli su njega u džemperu i on sad ima sat na svojoj ruci koji je vredniji nego sve otpremnine radnika Radoja Dakića, radnika KAP-a i svih onih nesrećnih ugašenih preduzeća širom Crne Gore. I oni koji su se borili protiv takozvane antibirokratske revolucije, protiv nasleđa komunizma, juče proslavljaju dane antifašizma. Ja sad poručujem, nemojte da računate na moje 3 spomenice. Ni na Milana, ni na Mirka, ni na Jaka. Njihove spomenice nemaju veze sa spomenicama i s onim proslavama dukljanskim koje ste imali sinoć. Zaboravite na moje spomenice. Zaboravite na sve časne i poštene antifašiste koji neće da pristanu da im Đukanović sad s kraja i napravlja istoriju po svojim mjerilima. Znači, 987. ste ih smijenili zato što su pojeli jagnjad. A sada ih proslavljaju oni koji pojedoše narod. Mrtav ladan, pojede narod, saopšti niste moj nivo i on ode u sumrak kao doholide. I misli da će to Crna Gora mirno da posmatra i misli da će on moći da nam ovdje drži pridike, da nam drži lekcije i da završi sa aplauzom. Također sam želio da ga pitam, je li ono Migo Stijepović uzeo 97,5 hiljada evra? Je li ono Hajdarov dao 8 miliona dolara za kampanju Demokratske partije socijalista u predvečeri izbora 2016. godine, a nama ste rekli da su nas finansirali Rusi i da nas je finansirao Kadirov? Tako je, gospodine Dreševiću, nažalost, ostali ste bez one velike džamije na Karabuškom polju, ali važno je ste zaposlili nekoga, nema veze. Suštinski, ono sve što ste optuživali nas, izvodili ste vi. I niko da demantuje, i niko da saopšti, i niko da kaže da je taj čovjek prijatelj sa Muskatom, premijerom Malte, koji je optužen za ubistvo ove novinarke Dafne Karuana. I sad ovdje dobijamo informaciju da će onda krene na naše manastire, na način što on ima ideju da će prvo da presudi ljude koji su radili u katastru. A ko je bio u katastru kada se dešavala taj takozvani kriminalni čin? Ko je bio tada predsjednik države? Ko je bio premijer? Sve vrijeme on. A gdje god se okrenete, samo on. Lijevo on, desno on, naprijed on, nazad on. Gdje god, kao da ga je kao da je kloniran. Znači, njega nema gdje ga nema. Sve on. I kako će on sada procesira samoga sebe? Ostalo mi je također nejasno. Htio sam da ga pitam. On je saopštio da je ovih 97,5 hiljada evra predato Milki Vujović. Htio sam da ga pitam ili je ovo tačno i molim vas, gospodine Brajoviću, daj neka mi neko kaže ili je ovo tačno. Da li je moguće da blagajnica Demokratske partije socijalista, penzionisana srednjoškolka Milka Vujović ima u svom vlasništvu stan od 166 kvadrata ulici Đorđa Vašingtona, garažu od 12 kvadrata ulici Đorđa Vašingtona, poslovni prostor od 65 kvadrata u prizemlju ulici Vuka Karadžića, stan od 82 kvadrata u Budvi, njen sin Dragoljub kuću na Zlatici, dvosoban stan 58 metara kvadratnih, trosoban stan 76 metara kvadratnih, jednospratnu zgradu 95 metara kvadratnih, poslovni prostor 180 metara kvadratnih ulici Đorđa Vašingtona, dajte mi 30 sekundi, garažu od 12 kvadrata ulici Đorđa Vašingtona, vikendicu na Žabljaku 144 metra kvadratna sa dvorištem od 168 metara kvadratnih, njen unuk Miško stan od 92 kvadrata u naselju Zeta Gradnja kod Mljekare i garažu od 12 kvadrata. I malo je Milki, malo je Milu i sad su krenuli na crkvu. I misle da ćemo mi mirno da posmatramo ono što nama šalje poruku da neće da odstupi. E, nećemo da odstupimo ni mi, nego ćemo fino na čelu sa našim mitropolitom Amfilohijem, završavam, na čelu sa našim mitropolitom Amfilohijem, sa našim episkopima, da pružimo otpor, pa nije gore ni našim precima bilo pod Arsenijem Čarnovićem kad smo morali da se selimo, a prije nego što krenemo da se selimo, vala ćemo da se izbrojimo, pa da vidimo kome opanci, kome obojci. Hvala vam. Posljednji diskutant, po ovoj tački dnevnog reda na pitanje koja ste na kraju ostavljali, ja vam ne mogu odgovoriti. Mogao sam da vam dam 30 sekundi i da konstatujem da ovaj dio rasprave nije bio u temi dnevnog reda izbora ombudsmana. I dalje da vam kažem, nemojte nikakve, ovdje mogu svi da računaju podizanje tenzije ili ne, država Crna Gora će omogućiti da u parlamentu razgovaramo na ozbiljan način o ozbiljnim temama koje nas očekuju na ovoj sjednici. Izvolite proceduru. Gospodine Brajeviću, mi vama ne prijetimo. Mi samo saopštavamo kakav ćemo imati odnos prema Zakon o slobodi vjeroispovesti ako se nađe na dnevnom redu 26. decembra. Ja znam da imate vi represivni aparat, znam da imate svu ovu državnu i zemaljsku silu, ali postoji neke druge sile, pa evo da vidimo kad se te sile sukobe kao u luči mikrokozmi, pa da će se znati ko je pobjedio na kraju. Hvala vam.